Se vidio pa tamo gledaj, vidiš? Pa pojmo. Gledaj to krene. Pazi, skrenuli ste. Tada smo skrenuli. Pa niko nije ujeo tortu. Problem je od centra. E sad vidi. Da pojedemo to? Čuvaj nož, neko jedu to. E sad. Čuvaj nož. Ajde, ajde. E, Oliver! Dobre, ajde. Onda možda. Onda nije za tekčak, onda. Jelice kromača. Ne. Bravo! Ajde ti ne hodne baca. Anita, Anita, ne. Očakao, ne hođa, moj tyryd mega kezen. Ja, ne tyryd. Da, Oliver samo pila, Anita baš odgriza dobro. Dobro je to. Jelanka da je. Ko će Japanca? Ja. Ja ću. Ti da mi ovo susa. pa znam. Ne znam, nemaš, što nema pač. Što se otkada? Mora da je paš. Ko je kuće se? Anita. Pa vidi to pred na stolu. Meni odmah se će dojde. Čak nisam dala još kašikice, stavno. Gdje ti imam bodno dole? Daj neki loš, ja se ću. Pazi, obi se se. Ja se ću moj tu. Koji sam na... Ajde na nož. Daj da se ću se Anitin da se še jedno metne. Pa čekaj ti sad. Mama će rekat. Ko još u dece uzima ovaj? Ja. I ja. I ja. Ja ću te bilo. To je palac. Ja šukam. Meni ono dalje se ćela meni od ove. Oki, kako se sad osjećaš? Fino, je? Pa sad imaš 8 godina. Ti si dobio tortu, evo. Je li Okić? Ko je još dobio tortu? Opet to pravi, Ja imam još. I ja. Ko je dobio tortu? Evo ti. Tu slastičanica. Evo ti. Ja. Ja ti ne biraj. Vidi. Gorane, grlo to dete. Anita, crtani, Anita. Ovo će biti dobar pevač operski. Može i plivač. Ima dobra pluća, viš kako dobro plače. Vidi, ovamo se ujeo. Devokica. Ujo, ajde ovamo napravimo. Gdje si ujeo, ovamo ne plaće. Pa mama si mala i babu. Samo moju sliku. Samo moju slike, da ti je dobro. Koje ćeš mi dati, Elita? Ono vidite, tebe moje. Ajde, ulovi me. Aj kaži. Ajde, ulovi me. Ajde. Vanja i ovo će za nas. Daj Oki jednu čitu mati. Ja tu dete, Olgice, kako su joj oči? Kao? Zane, ne viš šta su napravili? Filić, kaže.